Ministre, dobroveče, hvala što ste došli u Vesti. Na početku da vas zamolim da kažete kakva je trenutna situacija sa gripom. Vi ste najavili da u februaru praktično treba da se eventualno redefiniše državna strategija u odnosu na to kako se bude situacija razvijala. U ovoj nedelji se beleži praktično, uslovno rečeno, smirivanje epidemiološke situacije. Ja očekujem da do kraja ove nedelje imamo kompletne izvešte sa nivoa okruga, pošto znate da u Srbiji ima 23 instituta i zavoda u 22 okruga koji treba da podnesu izveštaje o tome kako stoji stvar realno i po ciframa, da bismo onda mogli da donesemo zaključke o tome, pošto se već 2-3 nedelje ponavlja taj jedan silazni trend, onda se postavlja pitanje da li još uvek postoji u Srbiji epidemija koja ugrožava Republiku, jer je kriterijum da je više od polovine stanovništva na tim okruzima gde postoji epidemija. Epidemije svakako ima, ali njena trenutna situacija je sa tendencijom opadanja. Dakle, mi ćemo imati... Dobra vest ili su prognoze su da veliki talas tek dolazi? Teško je davati pouzdane prognoze i potpuno sigurne. U epidemiologiji morate računati sa nekoliko različitih scenarija. Dakle, mi u Srbiji nikad do sad u sezonskoj varijanti, u sezonskom gripu, nismo imali početak epidemije u novembru i decembru. Epidemija gripa obično počinje u Srbiji u januaru i nikad nije virus bio izolovan pre nove godine, nego uvek posle. Dakle, ako bismo tako posmatrali stvari, imajući u vidu da živimo na severnoj polulopti, onda se mora reći da virus gripa na evropskom kontinentu je aktivan i u februaru, i u martu, i u aprilu. Tek sa aprilom mesecom prestaje njegova aktivnost i počinje onda sezona njegove aktivnosti na južnoj polulopti, da bi onda opet na jesen krenula relativna opasnost. Da li to znači da ćemo sigurno imati pogoršanje u smislu povećanja broja obolelih u februaru i martu? Ne znači. To znači da i dalje postoji rizik i da nije moguće u ovom trenutku predvideti kako će se razvijati epidemiološka situacija. U skladu sa tim izveštajima sa nivoa okruga, ja ću kao ministar zdravlja pripremiti onda za vladu određene predloge za odlučivanje, s tim da znači sa novom procenom epidemiološke situacije definitivno ćemo zaključiti ono što je već sad jasno, da smo odustali od nabavki vakcina dalje posle ovog broja od 857.500. Šta je obaveza Srbije zapravo prema Jugohemiji, odnosno Novartisu? Ovo je bila specifična situacija u kojoj ono što je ušlo u Srbiju, ušlo 857.500 vakcina, to je i plaćeno. I mi smo početkom januara zaustavili dalje isporuke, pre svega rukovodeći se iskustvom da vakcinacija ne ide onom brzinom i onim obuhvatom za koji bismo mi mogli da kažemo da smo zadovoljni. Dakle, 2,2% vakcinisanih ljudi u Srbiji do sada je procenat koji je veći nego ikad ranije u sezonskim vakcinacijama, izuzev ove sezone. To nije dovoljno da zaustavi širenje virusa ukoliko dođe do ponovne njegove aktivnosti u februaru, martu ili na jesen. I zbog toga će biti definitivno savjet da se vakcinacija nastavi. Mi po savjetu epidemiologa imamo 300.000 vakcina u zalihama koje su neophode da sve vreme postoje za mogućnost pogoršanja epidemiološke situacije. I u ovom trenutku znači imamo između 300 i 400.000 dodatno da sa tim nastavimo vakcinaciju sa ponudom građanima. Ali pre nego što nastavimo o vakcinaciji, samo da mi odgovorite na pitanje šta je obaveza Srbije prema Novartisu. Da li Novartis može da traži da Srbija plati penale, da kupi druge lekove i da li se pribojavate te pretnje da Srbija kao i druge neke zemlje može da ospe na crnu listu te fabrike, pa da, kako kaže proizvođač, jednom ako zatreba ne budemo prioritet za dostavu jer smo se neodgovorno ponašali prilikom poručbe. Pa da pođemo od tog poslednjeg. To poslednje je neetičko ponašanje biomedicinske industrije i to baš nije mnogo uputno za bilo koju fabriku. Ja razumem da je svaka od ovih industrija imala svoj plan, naravno, između ostalog interesa i profita u velikom poslu, koji je naravno veliki i težak posao, ali sa druge strane kupovina vakcina nije baš da uđete u radnju i da kupite nešto što je na polici, nego je to planiranje količina koje su za vas kao zemlju neophodne. Procena naša na osnovu mišljenja epidemiologa i na osnovu odluke vlade Srbije bila je da je 3 miliona doza to što je nekakav optimum za 40% stanovnika. Međutim, imajući u vidu da je intenzitet epidemije počeo da slabi i da smo svi zajedno kao čovečanstvo imali sreću da ovaj talas pandemijski bude relativno blaži od ona tri moguća scenarija, ostvario se ovaj najblaži, i imajući u vidu da je obuhvat vakcinisanja, čini mi se zbog situacije u kojoj je bilo različitih tonova i različitog načina obaveštavanja građana, da je obuhvat relativno
bio skroman, bilo je potpuno logično da se mi ponašamo po dva principa. Jedan princip, izvinite, je zaštita stanovnika Srbije, drugi princip je čuvanje novca građana Srbije. E pa to, kad je reč o čuvanju novca, šta nam piše u ugovoru? Jesmo li dužni da platimo 3 miliona? Pa možete ući na sajt Republičkog zavoda za zdravstveno osiguranje i vidjet ćete šta na njemu piše. Sve to što tamo piše je pravni obligacioni odnos. A vi ste pročitali ugovore, hoće li Srbija plaćati penale? Ja ne volim da govorim u situaciji šta bi bilo kad bi bilo. Pa dobro, ne piše ni za penale, ni za faulove, ni za ofsajde, nego piše plaća se ono što stigne u zemlju. Ono što je stiglo mi smo platili. Ono što nije stiglo nećemo ni platiti. Neko je čak ovu situaciju nazvao i tihim referendumom. Ako se vakciniše predsjednik države, ministar zdravlja, članovi vlade, a građani ipak odluče da se u većini ne vakcinišu, da li je to vama dokaz nepoverenja u državu i u njene institucije? I ja tu zaista uopšte ne mislim da su građani odgovorni. Tu je, ali medicinska profesija ima veliki deo odgovornosti, jer vakcinacija je jedna posebna javnozdravstvena mera, gde vi u stvari utičete na populaciju, na veliki broj ljudi. I čini mi se, pošto ne bi trebalo da više ima straha, da je ključ zbog čega vakcinacija nije masovnija, neznanje. Ja ne mogu drugčije to da protumačim. Znate, ja sam juče imao pacijentkinju koja kod mene dolazi 20 godina, koja mi je rekla da se nije vakcinisala zbog toga što je doktor opšte prakse rekao da se ne vakciniše njen kardiolog. Ali da to neko odgovoran, ako se vakciniše 4,5% zdravstvenih radnika, ko je tu odgovoran? Znam da su vas prozivali, da se iz redova opozicije čulo da ima prostora da se razmisle i o ostavci i vašoj i članova ovog tima. Da, možda i tužbe protiv Ujedinjenih nacija ili Svetske zdravstvene. Tužbe nisu pominjali, ali rekao bih da je to jedno destruktivno. Da se kaže ko je ovde odgovoran. Za šta? Za to što smo učinili sve da zaštitimo građane Srbije. Za to što smo postupali u pojavi H1N1 virusa. Ne veruju i ne cene taj napor. Prvo, građani veruju i cene. Građani su samo bili ovde ubeđeni poloinformacijama i dezinformacijama i, nažalost, neistinama. I jednom aktivnošću koju bih ja nazvao destruktivnim kobajagi opozicionim delovanjem. Jer znate, ako pre par dana doktor javno sa partijske tribine kaže ja sam lekar i moja supruga je lekar i nas dvoje i naše dete nismo se vakcinisali, zar to nije dovoljno, a pre koju godinu je predavao medicinsku etiku, onda ja ne mogu drugčije to da nazovem nego poraznim i pogubnim neznanjem unutar medicinske profesije. Vi nemate pravo kao pojedinac tako da istupate. Ako je Srpsko lekarsko društvo, ako je Lekarska komora, ako je Zdravstveni savet Srbije rekao da je vakcinacija prava mera zaštite, ja ću vam reći, 20 ljudi je umrlo samo u januaru. Mnogi životi bili bi spašeni da su bili ti ljudi vakcinisani. Trudnica je pre 5 dana priključena na respirator u intenzivnoj nezi u Nišu. Ta žena da je vakcinisana ne bi danas bila na respiratoru. Mi smo izgubili 5 trudnice, dvoje odvraćaju građane od vakcinacije, treba da snose odgovornost. Potpuno zdravih ljudi je izgubilo život zato što nije iskoristilo priliku da bude zaštićeno vakcinom. Meni kažu kolege, zašto ti toliko izlaziš javno i govoriš u prilog vakcinacije, to nije dobro ni za tebe lično, ni za imidž, ni za politiku konačno, ispada samo tebi važno da se vakcinišu ljudi. To je moja duboka odgovornost, da ako vidim da postoji nerazumevanje i neznanje, nažalost, i među nekim nastavnicima fakulteta, onda moram da kažem da se osjećam odgovorni kao nastavnik fakulteta, to znači da doktore nismo dovoljno naučili kako treba. Ili niste sankcionisali nekoga ko je odvraćao, ako je sad države... Pa i to je tačno, ali znate, ja nisam zdravstveni policajac, ja sam ministar zdravlja, postoji komora koja može da preispita ulogu pojedinih kolega u ovoj priči, postoje druga tela stručna koja mogu da analiziraju da li je normalno da se sindikat nekakav zdravstveni bavi, na primer, a bilo je i takvih primera, jedan lekarski sindikat je počeo da govori o epidemiologiji, to nije dobro. Ono što je dobro, dobro je da sad imamo smirivanje epidemiološke situacije i da imamo šansu da vakcinaciju u ovoj sad fazi nastavimo i da vakcinišemo još jedan broj koliko god je moguće više ljudi, da bismo zaštitili veći broj ljudi. Za to imamo nekoliko stotine hiljada vakcina. Nadam se da ćemo u toku ove godine biti u situaciji da na Torlaku proizvedemo sopstvenu vakcinu. Ukoliko daleko bilo, u sledećoj sezoni jesen, zima, imamo ponovo razbuktavanje ozbiljnije da nam treba i više vakcina, kupit ćemo ih na svetskom tržištu. Ja sam siguran da će situacija u ovoj godini da bude takva da neće moći niko nikom da diktira nikakav uslov.
To apropo najava industrije da će stavljati na listu ovakvu ili onakvu zemlju, što mislim da je duboko neetičko. Hvala što ste bili gost Vesti. Hvala vam.